Dobro jutro. Kako ide? Odlično. Odlično. Kako ste se, dobro? Odlično. Odakle ste? Ja sam dole Žitrovica. Od Prokuplja. Dugo ste od kuće? Pa je 100 km. Dugo. Je li to veliki problem? Pa nije problem. Nije? Pa nije problem. Mora da se radi? Mora. Mora da se živi? Da, da. Koga imate kuće? Pa imamo porodicu, jel, čerku, ženu. Vi radite u Hamputu? U Hamputu, da. Kako napredujemo? Odlično. Jel naporno? Koliko radite? Od koliko do koliko? Pa kažem ti, turno se radimo smenu, znači dok ne završimo od 27, 8, 30 sati, zavisi. Dobro se radi? Da, da. Svaka čast. Ne napredujete dobro? Ne radimo svaki dan smena, zato je tako, imamo i peti. Radite tri dana, pa je zatvor tri dana. Da, da. Idete li kući za to vreme? Idemo sad, juče smo došli, znači sad idemo. Dobro, svaka čast. Hvala lepo. Kako veš ime i prezime? Milan Stamenković. Sve najbolje.